Na poljoprivrednom gazdinstvu Bakoš u Lukinom selu beru se paradajz i paprika koji odlaze na zrenjaninske pijace, a oko ovih poslova angažovani su svi članovi porodice. Edita Bakoš govorila nam je o vremenskim uslovima za ovu proizvodnju i o ovogodišnjem prinosu. A opet je počela, evo sad nova sezona, sad smo u fulu sa paradajzom, sa paprikom, sa krompirom. Ova godina je malo teža nego prošla godina, mnogo je bila duža zima, tako da sa svim kasnimo malo, jedno dve nedelje kasnimo sa celom proizvodnjom, ali sad smo već u punom jeku. Ali bez obzira na to i dovoljne količine povrća odlaze na pijace? Da, sad već da. Sad evo, spremna je za sutrašnju pijacu. Nešto je spremna, nešto spremamo, tako da će sutra na velikoj pijaci stići roba. U suštini količina ko količina ne razlikuje se mnogo, nego se razlikuje to da smo kasnili, zato što je bilo mnogo hladnija zima i duža. Tako da količinu sad već imamo, nego smo kasnili sa vremenom. Paprika nam je babura Tesla, a ljuta paprika nam je Iva. To sadimo uglavnom svake godine, zato što, znači, ljuta paprika, to nam se prikazalo najbolje i mušterije su navikle da je to toliko ljuta koliko oni očekuju. Krompir smo tek sad počeli, ali znači pre jednu nedelju dana smo počeli da vadimo krompir, tako da vidjet ćemo još kakav će biti prinos. Za sad smo zadovoljni. A što se tiče cene, da li se tu nešto menjalo, koliko vam odgovara? Pa za sad nam ove cene još nam odgovaraju. Znači, ako nam ne stigne neki veći uvoz, onda će biti dobro. Ali ako iz Albanije, iz Grčke, ako donesu neku jeftinu i lošu šurobu, onda nam neće odgovarati. A ono što znaju i naši gledaoci, odnosno vaši kupci, ovaj paradajz će biti kasnije i za kuvanje, to su svi navikli ovdje kod vas da kupuju. Kad to može da se očekuje? Da, već polako počinju da pitaju kad ćemo početi da kuvamo paradajz, pa to ćemo početi krajem jula, otprilike da kuvamo i to ćemo da mešamo, znači, ovu paron set sortu i to što stiže sa spolja, a to će biti šljivar. Čila Bakoš govorila je o jednom veoma značajnom segmentu koji doprinosi kvalitetu proizvoda. Da, u paradajz je vršena integralna proizvodnja. Bumbari oprašuju paradajz tako da se ne koristi uopšte hemija za oprašivanje. A u paprici sad ovo je prva godina kako imamo, mogu da kažem, organsku proizvodnju, pošto imamo ovaj predatore za tripse. Znači, ne treba uopšte da se prska za insekte. Na prinos neće uticati, ali će uticati na ovaj klasu proizvoda, znači imat ćemo prvoklasnu robu. Porodica Bakoš je tokom 40 godina bavljenja povrtarstvom stekla poverenje potrošača koje uvek opravdava.